pouzdani gradski prevoz bitan je za normalno funkcionisanje svakog grada. U Zrenjaninu ima 8 linija koje se obraćaju na svaki sat vremena. Nakon obraćanja sugrađana koji su imali pritužbe, istraživali smo koliko je ovo zapravo pouzdan prevoz u Zrenjaninu. Mi iz Muže imamo puni 20. Znači, to. I neki put ne dođe šestica, neki put ne dođe petica, onda čekaš sat vremena. Znači nisu pouzdani? Ne, uopšte. Pa ja idem gradskim prevozom za Klek i nekad dođe na vreme, nekad ne. U jutarnjim časovima dolazi na vreme, a popodne ume nekada kasno. Da li si zadovoljna uslugom koja ti je pružena? Da. Da li dolaze autobusi? Dolazi. Da li su pouzdani? Jesam. Vi ste zadovoljni gradskim prevozom? Jesam. Uglavnom na vreme i dođe svaki put. To je sad skoro uvedeno, lokalni do Stajićeva i odlično je. Da li mislite da je povoljan gradski prevoz? Jeste. Stvarno su kasnili, a sad u zadnje vreme kako putujem, nekako dolaze na vreme. Da li uvek dođu? Pa ne dođu baš uvek, ali Bože moj, valjda se desi da se ili pokvari ili nešto zaostaje neki od... Da li vi kao korisnici usluga imate razumevanje upravo za te kvare? Pa da vam kažem, imam. Ukoliko dođe do manje kvara, šalje se rezervno vozilo, a ukoliko dođe do velikog, izlazi terensko vozilo, koje popravlja autobus. Rezervni autobus nastavlja da se obraća. Ili vozi na početnu stanicu, ukoliko se kvar desio, na krajnjim stanicama. Pa na toliki broj pređenih kilometara, s obzirom da prelazimo na godišnjem nivou više stotina hiljada kilometara, normalno da se dešavaju i kvarovi. Da bi to sprečili, pre nekih godinu, do dve dana smo nabavili 10 potpuno identičnih Mercedesovih autobusa koji se smatraju za jedne od najkvalitetnijih vozila na svetu uopšte. Da se ne bi dešavalo, da ne bi bilo kvarova i da bi naši korisnici bili što zadovoljniji sa našim uslugama. Međutim, i pored svega toga, i pored svih službi koje imamo, službe održavanja sa kojima sam lično izuzetno zadovoljen, službe saobraćaja koje takođe funkcioniše izuzetno dobro, desi se kvar koji mi nismo mogli da predvidimo. Sreće, velikih kvarova nemamo. Ja se gotovo i ne sjećam da je bilo nekih većih havarija. Uglavnom su to neki sporadični, mali kvarovi zbog kojih ne može autobus da nastavi dalje da se obraća u redovnom saobraćaju. Cena karte od 60 dinara gradskog prevoza u Zrenjaninu je jeftinija u odnosu na ostale gradove i pored stalnih poskupljenja goriva. S obzirom da iz Net busa tvrde da ovakav prevoz nije isplativ u tolikoj meri, može se očekivati povećanje cene karte ukoliko dođe do poskupljenja goriva u narednom periodu.